Evo nas, dragi naši nerovno. Malo smo se dugo zadržali, ja smo probali ali da ćemo snimati s gimbalom. Ali još se moramo užiti. Da, još moramo vidjeti kako da prestane se okretati svašta nešto, ali eto. Da. Ne znam kako da... Nerovno se održava otoka ovih svjetske kupine što u vjeslanju. Jeste. Ja sam mislio da ćeš... Neće znati kako se to zove. A kud ti, draga, juriš? Pa nigdje. Ja tebe hvatam. Evo ga. E ti meni ruku, pa će tebe štopiraš. Da. Eto ga, ljudeki. Evo, da vidite, stvarno smo na jarunu. Ne mislite da muljamo. I sad ćemo ići daljnim putem po suncu. Po suncu. Ajde onda. Kad se me već izvukla, onda deri. Jo, ljudi moji, vruće je. Ali dobro. Uživat ćemo nedelju popodne. Malo na Jarunu. I tako. A možda ću... Da, možda kad se zavučemo, zavučemo u hlad, možda fakat i osposobimo gimbal. Morat ćemo se mi još malo na njemu učiti. Pa dobro, budemo ga uspiti. Pa budemo se zavukli sad u hlad i dobro. Da. Eto. Evo, ja to i tebi mogu smo izdržala bi do njega. Ovdje sjedeć vice. Ako to nije za njih, to je pitanje. Ovo vidiš. Evo sad ću vam pokazati kako to na Jarunu izgleda. Evo, samo sekund. Eto, dragi naši. Ovako vam to izgleda. Razne televizije, veliko platno, upravo skidaju. Eto. Tu je naša Hrvatska radio televizija sa svojim pokretnim studijom. Eto. Eto. Da, kao što rekao. Da. Tri kamiona su tu. I mislim dva pomoćna vozila. I šta drugo reći. Eto. Eto. A mi se vraćamo na nas. Eto, mi još idemo do prvog hlada, pa ćemo mi probat gimbal osposobit, pa ćemo vidjeti sve. Koga će na svome, ti imaš punjač za svoj? Imam. Dobro. Punjač, pa. Mislim, imam ovaj kabel. Da, da, ali to. Nemam, imam jedan, ali to mogu puniti. Pa da, pa to te i pitam. Aha. Tako da ćemo mi sjest negdje u hladovinu, u gustu i budemo... Ti ćeš čitat, ja ću tipkat. Pa ćemo skužit. A, hoćemo, valjda. Da. Eto. I tako. Eto, lijep je dan. O, a gdje bi mogli idući vikend? A, idući vikend imamo, znaš šta imamo idući vikend? A, joj da. Snimanje. Joj, ja to već zaboravio. Da, dragi naši, idući vikend se družimo... Sa željeznicom. Tako je. Modelima željeznice različitim. Tako je, možda da putujemo s vlakom i do vas. Biće i... Biće i ova... Kako se zove? Mala minijaturna spinjača. Jeste? Pa kak je smiješno. To su nam ba rekli, mi smo... Zapravo se zagledali bili u plakatca i koji najavljuje tu izložbu. A ovaj gospodin iznutra pokazuje u maketu spinjače i pokazuje kako je pustio. Da nam vozi, da vidimo kako izgleda. Da, to ćemo se mi. Simpatično je ispalo. Pa je, simpatično je daleko od toga. I tako. Thank you.
Kaj je? Tako mi se jedeš sladole, nema šta. Sad neću, nije sam vidjela ovaj medo, medo. A budem, evo, sutra ćemo si ga mi kupiti, ajde. Idemo si kupili sladole, pa ćemo jesti. Medo, medo, kupit ćemo se sutra i... Tako moramo do grada i ti moraš obavljati svoje stvari i onda ćemo. Budemo, da. Sutra nemamo snimat kaj je onda. Da dođemo, skinemo ovaj dobri printer i isprintamo onaj list. Da. Što sam dobila. A to im onda se trebala samo ta odjava. Ako budu još nešto trebali, onda je rekla da ovo... Ma mislim da ne. Da ju samo nazovem pa da će mi opet mailom poslati sve što treba. Jer valjda nije htjela da ne zatrpa cijeli mail onim svim tim papirima i sve pa... Da. Ali treba će ako kažu da se moram prijaviti na burzu, ovi traži na burzi da bi mogla steći pravo na novčanu naknadu. Oni traže 3 zadnje plaće prije nego što sam otišla na porodilni. Pa zakaj ti onda ova nije to posao? Ne, sad čekam da vidim ove što će mi reći u Klovićevoj. Jer ako i dalje idem preko njih, onda nemam kaj se na burzi prijavljivati. Moram vidjeti šta će za... kakav će mi sad status biti, kakav će mi status napisati. Jer sam još uvijek na čuvanju trudnoće, tako da ne znam, to sad... Da, sad ćemo doći tamo u hlad, pa ćemo lijepo. Joj, ne znam kada ti kažem. A dobro, nećemo sad biti što bi bilo kad bi bilo i što ne bi bilo kad ne bi bilo. Znaš kaj, aj ti lijepo uživaj u pjevu ptica. Baš to sam htjela reći. Lijepo uživaj u pjevu. Nećemo danas o tom razgovarati, sutra bomo razgovarali o tom. Sutra? Da. Sutra se opet pritimamo gletera. I svačega, nečega i... Tako je. Da uredim parking za Ivanov autinac. Da. I tako. Da možemo auto parkirati. Kolica. Auto, to je njegov auto. Ima malog vrapčića. Prepade se. Pa kad vidi veliku ženu. Mislio je odmah da je dinosaur. Da. Da. Pa kažu. Evo ljudi ti plavi. Konačno. Ma daj. Smo se makli sa sunca. Je. Malo je, baš je zapeklo je. Je. Kažem da je. Je, tako je, to je onda moja. I kaj kažeš, mi za 2 dana, za 2-3 mjeseca stukli. Da. A tvoja ujna ne mere u 2 godine stuć, ona je jedan kat u sutarenu bot. Ah, tak je, dok je ovdje s majsterima. Pa ih ima, pa ih nema, pa oni imaju svoj posle raditi po doma. Neki, a neki i dalje radi, ne samo kod nas. Je. Ajde, pogodimo. Da. Tak da. Eto. Tak ćemo mi Ivanu pričati. Koja je boje ova linija? Žute. Da. Ovo je da čekam da se Ivan dođe. Da se Ivan lijepo rodi
i da mogu s njim uživati sad nama. A onda kad budu imao biciklić, ajaj, onda su roditelji nadrapali. Ovo to neka bežična lokomotiva. Ide bežična lokomotiva. Da. Baš je dobro. Iza lokomotiva je prošla pored nas. Ne znam gdje smo u vagoni. Da. Da. Eto nas opet na suđu. A sad gdje bi mogli? Čekaj. Kao trener je ovo nogometni klubovi. Možemo s ove lijeve strane. Pa po ovoj šetnici, mislim da je ovo šetnica. Pa onda tamo sjest negdje u vlad probiti i dobro. Da. To ti je to. Eto. Mislim da je to šetnica, da se tu može proći. Čekaj. Da vidimo jel ima biciklista. Ajmo. Ja čak vozi bicuku. A čuj. Kad se slupa negdje bit će njemu vozi bicuku. A, bože moj. Bit će, da. Bit će njemu. Ćemo se nije valiti vlad. Da. A ti kad nije klupu nije jedno? Ma dobro, naći ćemo, čekaj. Sad idemo prema srcu Jaruna, pa onda što se mene tiče, ja bi mogla da nemam tak veliki trbuh i na posjest. Na travu ovak, nije to meni problem. Pa možeš. Ali ne mogu sad zbog trbuha. Ne znam koliko je pametno. Da. Sad ćemo se mi udriftati neki hlad i bit će dobro. I onda ćemo izvaditi, imamo kao hlad raditi. A ćemo vidjeti, možda se i mobitel malo napunio, pa ćemo vidjeti. Možda je do baterije, može biti svašta, ne znam zašto. Ne pešu za doma. A dobro. Ne slušam. Polako. Malina. Da, evo ti brodka. Škola jedanja. Da. Eto ti broda. Mi ušli u školu jedanja, baš dobro. Da. Eto vidiš, ko je rekao da nema, da nećemo imati mora, ali ćemo. Tvoje ljeto počinje sa nama, a baš i ne. Eto, šta drugo reći. Sad ćemo mi u hlad negdje čučnuti. I to je to. Eto, di skač. Mislim da polako dolazimo od onog vježbališta našeg. S druge strane ti ljube. Da. Evo, ovo je baš pravo jezero. Sad su ga baš lijepo uredili. Sad su ga baš lijepo uredili. Svaka im čast. Mogli bi vidjeti kad točno počinje ovaj. Mislim, normalno ove godine neću vježbati. Ali da malo odemo, niko nas ne može potjerati. To je javna površina, možemo doći gledati. Da. Biti gledatelji sa strane. Kak
Treba sam ga nazvat Mario, a ne Ivan. A dobro je, dobar si. Da. Možda zovemo sina. Mario, Mario. Oviš da okreneš, šta je? Ne, ne zovemo tebe. Ma ne tebe, smotani. Ne tebe, smotani. Da. Pa lijepo je bilo prošle godine. Je, lijepo je bilo, šta je, je, lijepo je bilo. Šta je, je? Malo smo se učili nordijsko hodanje. Da. Glavne pravila kako ide, kako drža štap, kako šta. Da. Pa dobro, nije bilo loše, meni je, jest da sam bila malo umorna nakon vježbanja, onog i sveg. I onda poslije, ono. Oko cijelog jaru unosaš, ono. I onda udri veselinu. Da. Da. Eto, tu smo već zadnju energiju potrošili. Da. Tako da, ono. Tu smo zadnju energiju ispucala. MM trening. Ha? Kažem MM trening. Da. Baš je bilo MM trening. Da. Baš je bilo. Dobro, ono je bila ženska DM utrka. Šta smo se, šta je bila, šta se kao spremalo, ali za one koji su... A dobro, to valjda već ovi... Već duže godine imaju. To ne možeš u godinu dana, pol godine se to ne možeš priviknuti na to. To je... Mislim, možeš ako si bio nekad profesionalni sportaš. Istina. Onda možeš. Ali... Ali mislim da je to za amatere, to trčanje, da im utrka, da je to... Ma da. Ali opet ako si se amaterski bavio nekim sportom, ne možeš ti svoje tijelo pre... Istina. A gle, to je ti... A dobro, ja sam većinu, što se tiče mene, ja sam većinu vježbi mogla obaviti normalno. Osim onog što se moralo isključiti radi klečanja ili radi toga, to da. Ali druge se, pa vidio si da sam normalno vježbala, kao drugi svi. Da. Ma da. To su bile većinu vježbe snage i šta još. I mislim da... Istina, da. Ali kužiš što ti je 5 dana u tjednu, dobro, kaj je to, od 6 do 7 bilo, ne? Od 5 do 7, ja mislim. 6 je bilo. Pa dobro. 6 do 7 sat vremena. Ono. Blu. Tak da ono. Šta ja znam? Koliko puta moram poraditi? Eto, neki se čak i kupaju. Ništa čudno, sad vrem da je 25 stupnjeva. Možemo se mi da ću. Pa dobro, nemamo sad kod sebe nikakvih. Možemo na... Čekaj, se vidim samo nešto. Ajde. Kad si pio vode? Nisam. Nego se to otvara radi visokog tereta. Aha. Da. Dobro, evo ga ovako. Ups. Kaj? A jeste, sam morala zakvačit. A je? Bitno je da nije ovaj zakvačen kapala sad. Da. Okej, okay, sad ćemo mi negdje u ladu. Sad ćemo odmorit. Ja idem na ovu česnu palo vode ovako popiti. Ajde. Jer ću inače... Ajde, popi vode, ajde. Ajmo dalje. Eto ga. Eto. Mi imamo skoro 17 minuta. Super. I tako. Imam ljude, ne trebaju mi ono.
u tramvaju sam te sliku samo sa portretom. Možda jedna, dvije, tri opaljene ovako, ali... Da. Sad ćemo mi negdje platamo. Lijepo se sjesti. I proučavati. Kako kažu naši, slovo po slovo. Da. Tako. Kaj, Bogi? Niš, niš. Niš, niš. Niš, niš. Niš, niš, da. I tako. Sad imamo lijepo sređen stan. Još za koje 2-3 godine prozore. Krov. Da riješimo. A dobro, nek samo dođe ovaj... Tvoj susjed da to procijeni, napravi procjenu, vidi šta, ja mislim da će ono što i mi znamo, da treba mijenjati krov, ali to, a dobro, to neće za... A dobro, može metnuti neki limiju ili nešto, znaš, za prvu ruku, onda kad za te... Za prvu ruku da, ali kažem, još ako vidi ono da dinase golubi počelo oslavljavati, onda će 100% reći što trebate mijenjati cijeli krov, cijelu konstrukciju, da. To neće se moći. Da. Drugačije, ali prvo će se to morati skupiti dobro. Da. Dobri novac za... Da se to sve rekonstruira. Da. Da, gdje moja draga? Tu sam. Evo nam klupe u ladu. Ajde ubaci desni žmigavac. I ne bi da ovaj zasjedni sad. Kom ide. Ima tu jedna. Ona posjećena škrinja ogromno. Ova od leda. Ču, i ovaj bi se mogao maknut. Pa ćemo ići ako ne, onda ne druga tamo. Vidim i ja, dođi. Eto, ljudiki, mi idemo na odmor proučavati gimbal. A mi se vidimo. Vidimo. U idućem videu. U idućem, u nastavku. Videu, da, pozdrav. Pozdrav. Ovo ovako. Sada vidim da mi se, da mi je ostao mi je tiltovan. Dobrodošli natrag. Evo mi dalje isprobavamo naš gimbal. Dobro, malo ga zvežem ovam. Ovak treba bit. Da. Eto, pomalo se učimo gdje smo, šta smo. I sad da, ovo što vidite da se malo okreće gimbal, to na ovoj ručici pokrećem i stavljam u fokus što treba biti u fokusu. Sad momentalno, ali da dosta je težak gimbal, to morate dobro se naviknuti najprije da... Da, sad ćemo ići sprobat da vidimo kako on da. U izvrsnosti radi. Da, evo ga. Pa mi se vidimo. Mobitel se momentalno puni, pa bi možda bilo bolje da ga ne isprobavamo dok se puni mobitel. Nego da ga dok se napuni mobitel ostavimo. Pa može, ali... Budemo sad isprobali, pa ćemo imati da buduća naša snimanja. Vidimo se u idućem videu. Tako je. Eto, da vidimo kako to vrno sprema stvari. Ajde. Eto ga. Zapravo moja supruga. Eto ga, ovo ću staviti na vrh i nek se mobiteli pune. Tako je. E sad ćemo vidjeti da će li se torba da zatvoriti. A trebala bi. Ništa ne bi trebalo smetati. Evo ga, moja supruga zatvara to
torbu. Polako, ljubavi, polako. Eto ga, uspjela ja zatvori torbu. Hoćeš ti nositi ili ću ja nositi? Dobro, sad i nije toliko teško jer smo popili skoro sve. A onda ću ja, evo. Pa mogu ja nositi, baš se to upravo govorim. Samo se trebam dići. Ja, kako ću ja snimat? Oj, da. Aj, oj, da. Ljudeki. Jao. Šta je? U buduće moram paziti da mi torba nije na podu, pa da na sebe onda stavim. Pa se da. Sam važem kupajte. A mi se, ljudeki, vidimo u idućem videu. Pozdrav. Pozdrav, čekaj. Idem za tobom da ti stavim torbu na leđa. Daj, pa nisi zvrk. Čekaj, evo ga ovak. Evo ga, dragi ljudeki. Pa ćemo mi vidjeti kako. Evo ga, dragi ljudeki. Konačno da smo... Usposobili veze s gimbalom. Da. Eto ga. A, Bog me, je težak. Aj, joj mene. Da. Malo možda malo lakše od onako se ti... Dok si učio snimat sa pravom profesionalnom kamerom. Da, samo što je ta meni kamera bila... Bila na ramenu. I ona ti onda bila ovoga naslonjena, pa ti je lakše, makar i... Nije ni onda ništa lakše jer... Je ovoga... Da, ali ima sam... Oho, da. Sam ti ja rekao da ćemo mi negdje još ostati na Jarunu. Da. Eto, ljudeki. Ma, kičica počela padat. Kao što vidite. A valjda neće nas smetati o gimbalu i mobitelu. A neće, da, ako počne jako odmah spremanje. Da. Eto, ljudeki, sad ovako izgleda kao što smo rekli. Sad je Gordana... Stalno u kadru, osim kad se maknem biciklom da prođe. Biciklom, kaj si ti? Biciklistu da prođe, to sam htjela reći. Biciklo? Što za tim drugarima? Eto. A sutra moramo iznenaditi Robija. Sutra ćemo ga lijepo iznenaditi. Dobar dan. Znaš da najprije ćemo, znaš kako ćemo... Ne, znaš kako ćemo mi. Mi ćemo lijepo snimat vlog. I ti ideš prvo i otvaraš dućan. I onda uđeš ti u dućan. I on je jako tome, pa mi zašao. Malo ga. Dobar dan tebe, ekipa. Iz Zagreba, izvolite, šta imate? Ne. Tamo si imao da snaša. Tamo si još najtešnji. Dobar mi je onaj komentar. Ono kad smo došli na jedan pik. Kad? Pa kad smo došli, ono, ovaj koji je skomentirao da je dron. A čuj kad je... Pa što ljudi komentira? Ma dobro. Ali mislim da je onda kasnije skužio da nije dron nego gimba. Da. Pa mislim da se čuješ nečim takvim bavim. Isto kad je odva na to. Da. Mogli smo dignuti dron, samo što bi ga ja sad izgubio. On je tri put teži za upravljanje nego gimbal. Gimbal ti je stalno u ruci. A dron, on je leteći. I mislim da ga baš među ludima ne bi mogu. Mogu bi ga dignuti u zrak. Imaš displej ispred sebe. A dobro, da displej ispred tebe imaš, ali do koliko smiješ dignuti ga u zrak, a da je bez dozvole. A do 11 metara. Visina ovog drveta. Da nas ne bi protuzračna obrana rušila. A srušila je, bacila bi ti ga dole u jaru. Eto, ljudeki, ovo je sad sa gimbalom.
I tako. Još jedino što moramo isprobati, to je da ćemo morati isprobati kako ćemo s mikrofonima. Ha, mi jedino što ćeš morati da... Čekaj, mikrofon možda probati držati, ha. Dobro, a to ću ga da kao. Receiver ćeš držati na okak, inače držiš, ne možeš drugačije. Ali nećeš više moći ništa stavljati na to, jer to, ne znam koliko je to izdrživo, koliko može primiti. Ali koliko je moja ruka izdržljiva, to je veliko pitanje. E, to je, da. Zato ja kažem ove male, recimo, nekakve popravke po kući dok snimam, mogu ja. To ćemo snimati na velikom stativu. Pa dobro, da, ali da se učiš. Pa koliko izdržiš, odnosno da se ja sam ispod isto učim. I meni će to dobro doći. Eto, ljudeki moji dragi. Znaš kaj bi bilo fora? Kaj ste vi to za jedan dan naučili? Pa da, Romi. Pa nije to mačja škola. Samo se nam ja uči. Tam se prdi. Jo, da šuti. Pa da? I tako. Kiša pada. Kiša pada, da. A dobro, rekli su na večer ne vrima. Pa, valjda nas neće. Tako. I tako. Eto ga. Kaj je ovoga? Niš. Niš nije. Evo ga, uspjeli smo se dogovoriti sa gimbalom. Ja sam ti rekao li ću ja danas srediti ili neću. Da, isto neću. Uporni smo oba dvoje dok joj. Jo, ja sam ti dili. Zgodno ti je bilo jedan put ja ono dok sam još išao ono. Šta ti je mama moja rekla? Ja sam ti tvrdora. Ako ja sebi ucrtam da ću ja renovirat Jarun, ja ću ga izrenovirat. Da. Joj, zgodno, ali ja na kraju, nažalost, nisam uspjela ništa, jer kad je trebalo biti čvrsto nešto da se ovo... Ja sam ti još prije da sam znala ići u petit na kavu. Kako mi se iz kapuljača izvukla ona iz zimske jakne, znaš ona šta drži kapuljaču da se, dok se sveže. I ja to vučem. I svaki put dođe konobar i vidi šta radim, kaže Gordana, ja mi već na tom mjestu. Ja sam valjda 2 sata to radila, koliko sam bila u kafiću, valjda 2 sata koliko sam i to radila. Kaže, ja bi više izgubio živce na te, to nije mjesto. Ha, čuj. I na kraju mi je onda pomogla gospođa Mira, da to vratim na mjesto. Kaj, kiša počela na te nešto. No. Sam da vas malo popljuje. A popljuje, da. Popiški, što bi rekao, izi, popiški. Eto ga. Joj, copyright, joj, ne. O Bože. Ma, dobro. Aha. I onda nađete YouTube, copyright. Pa, samo na tom mjestu. Aha. Mi smo snimali, prolazili smo pored i može toliko koliko prolazimo. Da, samo zavisi koliko ćeš sad izdržati. Pa to može biti problem video, to može biti u arhivi, to ne moraš ga objaviti. Pa znaš što, čak za sad je i okej, hajde. Kako ruka? Pa za sad dobro. Koliko držiš? Za sad je... Ja ne vidim. Nekih 8 minuta. Oh, dobro. Eto ga, ljudeki. Ko bi rekao? Mi imamo stabilizator, lijepo. Da. Eto, Gordana je udaljena od mene, mislim nije.
I tak. Ali tak, smo, tak je namješten malo gimbal, da ovaj, da nas opet ne bi, jedan koji put daje izgubit kontrolu. Uff, to će biti veselo. Kaj planiraš? Planiraš ga za vikend onaj tamo ljudi nositi? Provjeri ti to ponovo, ja sam to bija stegao. To je moj mobitel u tobi. Mislim, ovaj, planiraš ga ti nositi na ovo snimanje? Ma ovdje ću ga. I ćeš stativ nositi? Ne, ovdje će stativ i njega. Njega će imat u kutiji. Ako bude da treba, ali... Pa ne, pa dosta mi misle da je lakše na stativu i tak nećemo... Da, kaži mi te, udat ću ga ako će baš da treba da ga imam pre ruci, kužiš. Gdje ga. Što drugo reći, dobro što sve izgleda. Tako da... Tako, malo ću se ja učit. Ne, malo ću se ja morat privikavat na... Dobro, kod njega je, u njemu je stabilizator i onda je to ono, on je zapravo sam stabilizator. Na, probaj si ga, ali mi nema ja ukat. Ne, neću sad ti puniš mobitel, neću se sad... Ma mislim da je meni 20% bateri, ne znam koga mi to puca, valjda na... Na X-u mi je ovaj. Nemoj ga vrtit, molim te, da ne izgubiš opet. Ne, nego je ovaj stabilizacija, morat ćemo ga... Prije bio detalj koji sam rekao. Sada ćemo se mi učit kad dođe Ivan na svijet, on će biti najbolji naš gimbal. Da. Joj, jedva čekam. Jedva čekam da dođe Ivan, on će biti moj gimbal, on će biti moj mali gimbalić, kad on bude rukicama, nogicama laterao. Tako je. Pa kad počne plakati odmah će tata skočit da vidi šta se zbiva, da ga umirim. Pa će biti sa mnom za kom. Pa kad bude gledano da će biti kod mene. Da. Dobro, to nećemo snimati to. A dobro, to neću. Sve drugo osim toga. I prišlačimo. Moramo paziti. Idu tamo pa možemo i mi još boje. Moramo ići okolo. Kaj? A baš sam se poveselio. Eba, sad dobro. Okej, ajde. Nije strašno. Pazi da ne padneš. Neću. Ajmo. Sad ćemo tu na ovaj rezon. Ide auto. Čekaj, mi možemo tu proći. Ajmo, neki ljudi. Če li vam to zatvoriti? A, zatvora. Stoj, stoj. Neko viće. Stoj, stoj. Da, da. Onda će doći naš Ivan. To je to, onda će Ivan naš bit gimbal. Do jedne godine, dvije dana, onda kad se godinu dana prohoda recimo, otprilike, onda će samo trčati. Onda pak neće imati vremena za gimbal. Onda će... Pa gledaj, budemo nekaj. Budemo po kući s njima, nešto. Po vanima, znaš. Eto, ko bi rekao da ću se ja baviti YouTube-om. Ha! A ko je meni rekao da ću ja ikad, moje viđenje na YouTube-u ti je bilo ono, a slušam neku bezveznu pjesmu od one Jelene Rozge, ono bižuteriju i tak nešto, i to je daleko,
To je moje viđenje YouTube-a. I to ti je on. Tu dolamo se. Evo, dragi naši. Sad ćemo vam pokazati jedan dio što je dragi Tomašević uredio. Evo ga. Sad ćete vidjeti taj dio. Što je to? A sutra, ako Bog da, idemo kod našeg prijatelja. Boga će biti reporter na djelu. I dobro. I tako. A mogu biti snimatelj i reporter? Ti ćeš biti kao na Novoj TV. Znaš, snimatelj snima, a ti si ona koja se javlja. Dragi naši, mi se nalazimo ispred trgovine elektroničkom robom. Unutar nas očekuje mladi čovjek koji upravlja tom firmom. Koji je predstavnik za... Da, za Hamu. Hrvatsku za Hamu, da. A morat ćemo reći, rećemo, je. A sad vidjet ćemo. Ja ću reći, robi, ajde. Nemoj pit pivo. Jer kad piješ pivo, šta se dešava? Jebe ti se živo. Nemoj u video to govoriti. Pa to je rima. Dobro. Da. Tako. A naručeni punkt. Aha, ide. Dakle, ovo. Eto. Očite dve staze. Eto, ljudeki, da vidite. To. I to je to. I mi ćemo vlog zatvoriti kad izađemo iz tramvaja. Eto, sad ćete vidjeti našu malu šetnju. Počela je nešto i sunce. Dosta je sparno. Da. I sad ti još te 4 kapi kiša napravila još sparnije. Da. Šta? Šta je bilo? Cucak. To mi je očinilo ili vozi cucak kao u ovom dijelu gdje se inače dijete vozi. Da. Okej. Ono, dobro. Neću komentirati što bolje mi. Eto ga. On je ušao kao. Ovo je, znači, zrušila se na kao. To je... Boga? Kaj ti nije dobro? Ha? Nije malo osjećam za teženje u tome. A da stanemo? A valjda ova promjena nema. A dobro, tu idemo sad najbolje pa. Ne znam kad ide bus. Pa ako ćeš sa busom do Ljubljanice. Vidiš? No ne treba, mogu izgledati, pa nije sad, ne znam kaj. Ah, konačno da i taj Tomašević nešto napravio. Eto ga, ljudetki. Ajmo preći. Ajmo. Ja sam opet malo pobjegla iz kata, ispričavam se. Tako je. Eto ga, ljudeki, šta drugo reći? Ajmo, Lara, kreni. Gdje si? Eto, moja draga, opet nema u kadru. Ma, evo ga. Nema na što okretati, okreni. Ako ja slučajno pobjegnem, okreni samo ovo. Nježno, nemoj naglo. Lijevo, desno. Samo s ovom ručicom radiš. Ničim drugim. Da ti ostane ovaj blokiran. Da ti se ne počne opet vrtiti.
Dobro. Eto ga, mi se šećemo, vidite sad malo naše glave. Moja supruga ima i lijepu frizuru, nema šta. Joj, daj mi ne želi, molim te. Čekaj. A mi ćemo se sad oprostiti, pošto nas već gimbar upozorava da mora napuniti. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav. Pozdrav, koliko to? 19. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Dubok. Mi se javljamo i suncem Ekopar Dubok. Zagreba. Iz Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. U parku Fontane. I ovaj video će biti na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas nastavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video. Sa kolačima. Tako je. Šta drugo? S slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peće je bila dobra, mislim napola dobra. Ali, ali ovo će biti... Da. Naša nova vidinja.